To je Bestov VIP intervju. Dobar dan na Bestu. Nisem več sama, malo drugačen začetek imamo. V mojem studiu se mi je že pridružila simpatična Katarina Didanović. Živijo. Živijo. Katarina, ti si tekmovala v šovu Zvezde Granda v 15. sezoni. Kako je to bilo? Jedno lepo iskustvo, da kažem neka odskočna daska koja je meni potvrdila da je to posao kojim ja želim da se bavim i samo sam na neki drugi način spoznala da kažem taj posao šta sve zahteva, znači javnu scenu, kamere i trebalo mi je dosta vremena da izgubim strah i da shvatim da ono što sam ja treba da prezentujem kao kad sam sama u sobi i mnogo mi je značilo i smatram da sam iz tog takmičenja sazrela u svakom smislu te reči i jako sam zahvalna sam uopšte imala priliku da budem na takvoj bini, da mi je u žiriju, da su mi u žiriju bili svi velikani. I samo posle toga sam sama sebi potvrdila da je to pravi put kojim ja želim da idem i naravno nakon toga sam krenula svoju solo karijeru. Nedolgo nazaj si postala mama. Kako gre zdaj to karijera na stopi, pa še družina zraven? Kako vse to v paketu pride? Pa eto, nekako u hodu sve gledam, poznajem sad neku novu situaciju i novu situaciju u smislu same pripreme da se obučem, sredim, Luka je uvek tu uz mene i onda on baš ne voli kad ja treba negde da odem, ali nekako gledam da shvati, da neću da ga lažem da ću, kada kažem mama sad ide da peva i on sad to razume, mama ide da peva, mama će doći i obožava muziku, obožava da vidi mene na TV ekranima, da sluša moju muziku, sve u svemu nekako je mogu da kažem ovo sad što sam uradila od kako sam postala majka, to je nešto najbitnije u životu što sam uradila i nešto što je suština života, a sve ovo ostalo jako sam zahvalna i svom suprugu da razume moj posao, moju prirodu posla. Pred kratkim si izdala dva nova komanda God in Level. Jaz se ne moram odločiti, kjer mi je ljubši, oba dva sta mi super. Kateri je tebi ljubši? Svaka na svoj način, pesma God je onako nekako više na prvu, brza je i za leto je onako baš. Tako smo i ovim redosledom izbacili da prvo ide God, a nakon toga smo se odlučili za pesmu Level. Imam još jednu pesmu, ali nju ću najvjerojatnije na jesen. I jako sam zadovoljna, eto kažem, taj sam proces stvaranja je jako zanimljiv. Kada pomisle da imaju pesmu za mene, pa dođi, ajde polako da otpevamo, pa da vidimo. I definitivno je to neko merilo kada se uđe u studio, kada se otpeva pesma, onda stručnjaci kažu to je to. Povej mi, kam greš na dopust? Kao i svake godine imam ritual sa mojima da idemo u Crnu Goru, tako da ćemo u avgustu posjetiti Crnogorsko primorje. Naravno sa suprugom isto uvek imamo neku organizaciju, ali ove godine bit ćemo na vašem moru, to jest našem ovdje u Kopru i tako da za sad još nemamo plan sa mojim Ivicom gde ćemo ići, ali smo organizovali avgust. Tako, sve spontano se dešava kod nas i uvek se radujem da provedem vreme sa svojima. A doma poješ svoje komade, ali tuje komade? Sve zavisi od dana. Pevam non stop svaki dan 24 sata i onda je trebalo naravno proces prilagođavanja da Ivica shvati da će u našem domu uvijek biti muzike, ali to je lepo, ja sam uvijek pozitivna i nekako mi muzika donekle stvorila taj karakter da budem tako nekako vesela, ali pevam stvarno ne znam kako mi dođe, da li je to neka narodna, da li je zabavna, da li pevam i moje i vidim da je Luka već onako sve ispratio, dosta pesama zna, nisam ni bila svesna da je onako zapamtio već sve i onda odjednom kad krene da peva baš se obradujem, ali definitivno da muzika treba da bude u prostoru gde živimo, bavili se pevanjem ili ne, kažem, muzika je stvarno nešto što oplemenjuje dušu, tako da. A mi lahko zapoješ delček komada, prvega komada, ki te spomne na besedo poletje oziroma leto? Pa ne znam, kratko. Neka bude to
Neka bude proveli smo leto, zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove. A more ko more, nemirno i plavo. Za tebe specijalno, kao kosa tvoje, kao oči tvoje. Ja sam se naježila. Kakšni so plani za naprej? Imamo kakšen nov hit oziroma novo pesem? Kaj nam pripravljaš? Evo, planovi su da, što se kaže, se vratim svom poslu onako bini, publici. To mi je sad, da kažem, fokus da što više radim, eto tako želim, i da pripremimo oko te treće pesme plan, već unaprijed sada znamo kada će izaći, čitav marketing i sve to što ide uz to. I to je to, eto, kažem, naravno sad sam pripremila, uskoro izlazi cover mojih svih pesama, ovako malo bržih, tako da će, uz band sam pevala i jedva čekam to da izađe jer će biti baš dobar miks za leto. U principu uvek sam vredna i jako sam srećna i zadovoljna čitavom organizacijom, eto kažem, i od kako sam majka, hvala Bogu da mogu se oslonim i na svoje roditelje, na Ivicine roditelje i naravno, eto, da kažem, i svoju sestru. I eto, kad tako sve funkcioniše, onda sam zahvalna da mogu i ja da se opustim i da razmišljam malo i na svom polju. U principu, eto, to je to. Hvala, ker si prišla, hvala, ker si vzela čas za nas, ko mi čakam, da priješ spet in da vas pregovoriva slovensko. Obavezno. Znači, evo, sljedeći dolazak, ne mogu baš reći da će biti sve onako kako vi pričate, ali ću se potruditi. To mi je sad plan, eto, kada moj Luka krene u vrtić, da se onda posvetim jeziku, jer svakako poštujem zemlju sada u kojoj sam i definitivno na početku mi je bilo jako teško da shvatim da moram da učim drugi jezik, kao da sam se ponovo rodila i da moram da se prilagođavam sad totalno nečemu stranom, ali eto, zahvalna sam da su svi Slovenci onako prema meni dobri gde god da odem. Ja se uvek izvinim zato što ne znam jezik, ali eto, bit će prilike, pa to je neko poštovanje, vid poštovanja i ja sam svesna da ću to uskoro poraditi na tome, ali prija mi jako Slovenija. Naravno, Srbija je ono broj 1, tu je ceo moj život i moja porodica i svi, ali eto, kažem, ljubav čini čuda i nema granice kada se to desi, tako da sam zahvalna da sam pronašla čoveka svog života i eto, šta da radim, promenila sam i zemlju i ostavila sve, ali sve funkcioniše, sve je dobro i eto, tako da to je to. No evo, naloga za naslednjič, da se bo naučila slovensko. Vsaj mal, bova. Še enkrat hvala, ker si prišla. Srečno pot nazaj. Vem, da so gužve. Hvala, da, biće. Pa se slišimo naslednjič. Hvala puno, sve najlepše svima.